Da li se klavirske dirke mogu zameniti limenkama ili krompirima? Kako robot vrši sortiranje na osnovu boje ili oblika? Da li je moguće videti buku, kako rade semafori ili šta je živcometar? Sve to mogu da saznaju posetioci radionice i prezentacija koje su u školskom centru Nikola Tesla organizovane u okviru Tesline nedelje. Prezentacije vrše đaci ovog školskog centra sa radovima nastalim pretežno na sekcijama koje se bave programiranjem. Pokušavamo da deci objasnimo otprilike kako počinje programiranje. To ne počinje sve tako što se sedi za kompjuterom i tako što se na kompjuteru piše program. To zapravo počinje tako što se u glavi smisli ideja. Treba doći do te ideje šta treba raditi, robot, program, bilo šta ćemo da napravimo. E sad onda kad to smislimo, tek onda pređemo na kompjuter, tu možemo da napišemo program i imamo da objašnjamo dalje praktičan deo u kome zapravo pokazujemo kako smo prethodne projekte radili. I na ovaj način želimo da upoznamo buduće studente, đake osnovnih škola koji će da upišu našu školu, da im pokažemo praktično znanje naše što smo stekli u ovoj školi, koji smo radili na sekciji na dodatnim nastavama, da pokažemo naše praktično znanje što smo stekli u programiranju, da programiranje nije samo kucanje kodova, nego već da se praktično može primeniti. I nekako bude jako zanimljivo i ljudi budu onako ponosni na sebe kad nešto naprave tako. A i stvarno nije to ništa toliko teško i programiranje je dosta važno i bit će dosta važno i u budućnosti i ja mislim da treba tako deci pokazivati malo, da se deca upute u to i da se zainteresuju. Želeo bih da naglasim da smo mi prva srednja škola u Srbiji koja je uvela Arduino sekciju, koja se, da se zahvalim mojoj razrednoj, Svetlini Radolački, koji je inicijator u ovom programu svemu. Moram da pohvalim da je ovo veliki poduhvat za nas i naravno da će nam to znanje koristiti u daljoj budućnosti. Teslina nedelja posvećena je jednom od naših najpoznatijih naučnika u oblasti fizike i elektrotehnike, čije ime školski centar i nosi, a program podrazumeva teme iz oblasti programiranja jer se ove godine poklapa sa nedeljom programiranja Code Week EU 2015. Evropska unija organizuje, podržava Ministarstvo prosvete, tu već druge godine mi organizujemo gde imamo 4 radna mesta sa različnim vrstama programiranja. Interesovanje je veoma veliko i pravo da kažem, deci se najviše sviđa da ta znanja koja teorijska koje steknu na predavanju, ovde mogu praktično primati. Biće tu znači reči o programiranju putem interneta, zatim C# programiranje i recimo programiranje CNC mašina, što mislim da će biti izuzetno interesantno i zanimljivo. Ja bih ovo iskoristio priliku da se zaista zahvalim direktoru škole i njegovim saradnicama, mojim kolegama, što su ovo svakako jako, jako lepo pripremili i mislim da bi ovakvih dešavanja trebalo da bude i više. Danas su sa svim ovim imali prilike da se upoznaju učenici prvog razreda školskog centra Nikola Tesla, a u utorak i sredu prezentacija će biti organizovane za učenike vršačkih osnovnih škola. Do kraja sedmice biće priređena i priredba povodom dana škole, sportski susreti i sadnja drveća u školskom dvorištu.